Na sednici Biroa za koordinaciju službi bezbednosti, koju su prisustvovali predstavnici svih službi bezbednosti, republički tužilac za organizovani kriminal, predstavnici policije, naravno, razmatrano je više tema. Ključne teme su bile bezbednostna situacija u Raškoj oblasti ili Sandžaku i bezbednostne procene za održavanje gej parade. Republika Srbija i sve njene službe bezbednosti će se angažovati da sačuvaju mir, ustavni poredak, bezbednost svih građana Republike Srbije na teritoriji svih njenih opština, pa tako i na teritoriji 6 opština Sandžaka i u 3 opštine gde većinu stanovništva čine Bošnjaci, kao i u 3 opštine gde većinu stanovništva čine Srbi. Naš posao je da sačuvamo mir i stabilnost regionu, uprkos svim izazovima, i kao i bezbednost za sve stanovnike naše zemlje. Na ovom zadatku će se angažovati intenzivno i mešovite grupe koje će činiti predstavnici svih bezbednostnih struktura naše zemlje, svih ministarstva zaduženih za ovo, kao i svih bezbednostnih agencija.